I veliki pozdrav ljudi, došli na moj stream kanal koji se zove Šone Streamer. Betatron. Znači, je tu čao, left? Dobro. Joj, koji sam noob. Kucajte na Google Betatron. Davaš, ako napraviš instrumental i davaš i napraviš spot. Znači, koliko bi ti dobili u pregleda, znači... Alo bre, da se ja skinem u sise, imam milion pregleda odmah. Pa kad imaš sise ko žena. Ne su bili ušli na onaj. Slušaj ovo, Slušamo, evo, šta kažeš? Slušaj. Urazi jednu drugu s prijatelja. Šta to si nervija? Što sam jednu drugu s prijatelja. Ej, s tobom bi, jake noći vodi. Ej, s Nisi rekao ništa, ali ajde. Šone, ajde, Aj sad ko sledeći. za ekipu. Pozdravi na live. Nemojte subati, ajde dok sam je pevi.